Vamos, só se dança. A gde ćeš, tata? A gde ćeš? Jel došao nešto do mojeg? Nemoj moj tata, moj tata, nemoj tata, gde ćeš? Pa imamo predlog za obaranje ruku, sad će mi doneti naš sto pravi za te stvari. Ovo je sačekajte malo. Da stignu ove krigle. Ne. Pridržu ovih. Vlado! Man se Vlado toga, aj skloni se tamo. Dragi, dođi vamo ti. Odi Vlado s ove strane gde stane ovdje. Dođi, dođi. Evo ga, idemo. Idemo u finale, u ispijenju, brzo u ispijenju piva. To je to, sačekaj malo, draga. Di nemaš, nema te za tebe discipline. Evo ga. Ovo je sportski pozdrav. Tako i treba. Idemo, znači finale. 3, 4, sad! Ljudi, ko je pobedio? Ljudi, ja ne znam ko je ovdje pobedio. Imamo. Ne utopi. Ajde, snimaj, platit ću ti. Ako zaradiš neke pare, onda ima se snimamo dan i noć. Snimamo. Evo, sad imamo iPhone, možete snimati, napraviti. Idemo, evo, odmah. Gotovo je, sve u redu, imamo pobjedničku. Nema Branka da ti priča. To je to. 2 minuta odmora, da li ima još neko da... Valja li? Boga mi. Ajde, stavite, da, te polako odmorite, jedu 2 minuta. Stavite, lako da... Znači, imamo... Evo finale, ovog meča. Ovo je finale, za možda. Jesu, ovo je finale. Uva, se raskaljalo je. Ima neki špicasti tamo. Daj meni neke droge.
Što?
rekao.